Ostrete koronavirus! Ostrete koronavirus! Oni doma dečko nisu samo hteo da vam pokaže kako se pravi veganska hrana. Ostrete koronavirus! Oni očekivo dobri ljudi, već ste sve im uroni. Ostrete koronavirus! Dok se on je pojavio, vi niste znali gde ćete za Novaka. Ostrete koronavirus! Pa ja sam hteo da vam pružim stvarnost. Ostavite konta na miru. Ostavite konta na miru. On ne ume da laže. Ostavite konta na miru. Ostavite je na miru.